Pozdrav svima, dobrodošli na kompjuterski tutorial kanal. U ovom klipu ćemo raditi jedno predstavljanje. Znači na početku odmah da vam kažem, vidite sami koji je program, GIMP. Samo da vam kažem, znači da ću sada malo manje snimati klipove, pošto možda i znate, 8. sam razred, pa sada završavam školu, bla bla, prijem i tako to, pa moram da učim, znači neće biti toliko često klipova. Znači bitnija mi je škola od YouTube-a i da nastavimo klip. Znači pokazat ću vam u ovom klipu program GIMP, to je odlična zamena za Photoshop ukoliko znate da se Photoshop i plaća, ali ja sam pravio klipove i da skidate, ali ovo je besplatno rešenje ukoliko ne želite da koristite piratske verzije i tako to. Znači ovo je odlično rešenje za vas. Evo ja sam stavio da skidam i evo još malo pa će da se skine. Ima ga na platformama, znači na Linuxu, Windowsu i Mac OS-u možete skinuti. Besplatan program, na njihovom sajtu gimp.org možete skinuti ovdje direktnim linkom ili na torrentu. Program je odrađen slično kao Photoshop, znači nisam ga koristio, ali gledao sam slike i vidim da imaju neke sličnosti. Evo sad ćemo vidjeti jednu sliku. Znači vidite, nije baš isto, ali imaju neke sličnosti. Znači tu su neke screenshotovi, da vam pokažem. Znači evo ga, ovo je na Linuxu. Vidite kako izgleda program. Sada ću ga instalirati pa da vidimo kako izgleda. Dok se ovo meni instalira, da vam pokažem još neke stvari. Imate i njihov wiki, znači Wikipediju. Kucate wiki.gimp.org i ovdje vam piše sve o softveru, da vam ne bi mnogo pričao. Znači, softver jednostavan, nije baš komplikovan kao Photoshop, nema toliko stvari, ali ne može se ništa porediti sa Photoshopom, jer jednostavno Photoshop je Photoshop. I ovdje možete pogledati to, znači sve o programu i sada da sačekam da se instalira ovo pa se vraćamo. I evo ga, završila se instalacija, znači odmah čim sam pauzirao, ono je bilo kraj instalacije, to nisam uopšte ni vidio, ali ne veze, evo je ikonica programa, znači samo što sam instalirao, nisam ni palio ni ništa, pa da vidimo kako izgleda. I ovdje učitava kao i u Photoshopu resurse programa i tako to. I evo upalio mi se program, znači pauzirao sam ono da ne bi smaralo dok čekamo. Ovo je, ja mislim, mesto za sliku. Znači kao što vidite nije sve spojeno, to mi se iskreno ne sviđa, ne znam da li bi moglo to da se namesti. Single window mode može, znači evo ga. Samo da podesim da možete lepo da vidite. Tako, znači ipak mi je nekako bolje ovako single mode da bude sve spojeno, a ne razdvojeno. Sada namestite kako želite. Ajde da ubacim neku sliku da vidim kako to ide. I ubacio sam ovo sliku od thumbnaila. I ne znam da li ima layere, da, evo su ovdje. Ako se i ovdje tako zovu. Znači ovdje tekst, da. Ovdje menjamo font, ajde da stavim neki. Nije. Ne znam šta je to uopšte. Pikseli, znači namještate veličine. 100 je mnogo. 50, ajde. Sad ne znam kako da pomerim. Znači za svako, ne znam da li ima prečice, ne znam. Prvi put palim program. Znači, evo ga.
Ne znam kako bi novo napravili. New layer, da, layeri se zovu. Ok. Da vidimo da je brush tool. Oni su ovdje izgleda. Evo ga. Znači vidite kako ovo. Kako da povećam. To me zanima. Gde je bre? Size. Jo, klopsi. Evo ga. Evo ga. Da spustimo. Kako bi to mogli da uradim? Ovako. Ne znam, nije važno. Znači, ovo je savršeno za vas ukoliko ne želite da koristite Photoshop. Znači, freeware program, besplatan i možete ga skinuti, bit će link u opisu ukoliko želite, a ukoliko želite Photoshop da skinete, bit će ovdje negdje klip i samo stisnite na njega i odvešće vas odmah na klip za Photoshop CS6. I to je bilo to u ovom klipu. Hvala što ste gledali i vidimo se u sljedećem.